Nova divna iskustva sada ulaze u moj život. Prošlost nema moć nada mnom, zato što sam spremna da učim i da se menjam. Prošlost posmatram kao nešto što je bilo neophodno da bi me dovelo ovde gde sam sada. Sada želim da počnem da raspremam sobe svog mentalnog doma. Znam da nije važno odakle počinjem, zato danas krećem od najmanjih i najmanje zakrčenih prostorija. Brzo ću videti rezultate. Zatvaram vrata starih patnji i tvrdoglavog odbijanja da oprostim jer sam u pravu. Zamišljam da ispred mene potok, da uzimam stara bolna iskustva, bacam ih u vodu i gledam kako se rastaču i idu nizvodno sve dok se potpuno ne razlože. Sposobna sam da otpustim. Sada sam slobodna da počnem iz početka. S ljubavlju menjam svoj način razmišljenja. Oprošta je kamen spoticanja za sve nas. Gradimo zidove koji nas godinama štite. Uhvatite me za ruku. Hajde da zajedno radimo na oproštaju. Prvo, uključite umirujuću muziku. Uzmite svesku i olovku. Pustite mislima na volju. Drugo, vratite se u prošlost i setite se zašto ste se nekada ljutili na sebe. Zapišite te razloge. Možda ćete otkriti da nikada niste oprostili sebi poniženje iz detinjstva. Koliko dugo već nosite taj teret? Treće, sada napišite pozitivnu afirmaciju za svaku stavku sa spiska. Ako ste napisali, nikada neću oprostiti sebi zbog toga i toga, neka nova afirmacija glasi. Ovo je novi trenutak. Slobodna sam da oprostim. Četvrto, sada odložite svesku i izađite napolje, na plažu, do parka, u dvorište i trčite. Nemojte džogirati, trčite divlje i slobodno. Uradite premet. Skakućite po ulici i smejte se naglas. Izvedite dete u sebi napolje i zabavite se. Pa šta ako vas neko vidi? To vam je za slobodu. Ljubavlju blagosiljam svoj bes. Pre nekog vremena rame me bolelo dan dva. Pokušala sam da ignorišem bol, ali nije prolazio. Na kraju sela sam i zapitala se. Šta se dešava? Šta osjećam? Shvatila sam da se osjećam kao da gorim i gorim i gorim. To znači bes. Zašto sam besna? Nisam mogla da se setim ni jednog razloga za bes, pa sam rekla sebi. U redu, hajde da vidimo o čemu se ovde radi. Stavila sam dva jastuka na krevet i počela da ih udaram svom snagom. Otprilike, posle 12 udaraca, shvatila sam zašto sam ljuta. Bilo je jasno kao dan. Zato sam nastavila da udaram jastuke još jače. Počela sam da vičem i oslobodila sam taj bes iz sebe. Kada sam završila, osjećala sam se mnogo bolje, a narednog dana bol u ramenu je prestao. Dozvoljavam sebi da izrazim bes. Depresija je bes okrenut ka unutrašnjosti. Depresija je bes na koji po vašem mišljenju nemate pravo. Naprimjer, možda mislite da nemate pravo da se ljutite na roditelja, supružnika, šefa ili najboljeg prijatelja, ali ipak se ljutite. Osjećate da nemate kuda. Taj bes prerasta u depresiju. Veliki broj ljudi pati od depresije u današnje vreme. Mnogi pate od hronične depresije. Kada shvatimo da smo depresivni, već je kasno da se izvučemo iz toga.
Osjećamo da je sve toliko beznadežno da nam i najmanja aktivnost postaje naporna. Ne zanima me koliko ste okrenuti duhovnosti. S vremena na vreme morate oprati sudove. Ne možete dozvoliti da vam sudopera se napuni prljavim tanjirima uz izgovor. Ja sam naklonjena metafizici. Isto i sa osjećanjima. Ako želite da vam um slobodno teče, operite prljavo posuđe svoga uma. Jedan od najboljih načina da to uradite podrazumeva da se oslobodite besa kako ne biste postali depresivni. Život je radost puna ljubavi. Ovde su neka od uverenja koje vam zaista mogu pomoći da poboljšate život ako ih svakodnevno budete izgovarali naglas ili u sebi. Ja sam uvek bezbedna. Sve što mi treba dolazi mi u savršenom prostornom i vremenskom sledu. Život je radost, puna ljubavi. Gde god se okrenem, prosperiram. Spremna sam da se menjam i razvijam. Sve je dobro u mom svetu. Neprekidno mi dolazi sve što je dobro. Moramo naučiti da budemo ljubazni prema svojim mislima. Nemojmo mrzeti sebe zbog negativnog načina razmišljanja. Način razmišljanja treba da nas uzdiže, a ne da nas kažnjava. Ne moramo kriviti sebe za negativne iskustva. Iz tih iskustava možemo da učimo. Ako želimo da budemo nježni prema sebi, ne treba da optužujemo, kažnjavamo, okrivljujemo i tučemo sebe. Otpuštanje nam takođe može pomoći. Relaksacija je ključna za povezivanje sa silom u sebi. Ako ste uplašeni i napeti, isključujete svoju energiju. Treba vam samo nekoliko minuta dnevno da biste opustili telo i um. U svakom trenutku možete nekoliko puta udahnuti duboko, zažmuriti i osloboditi se tenzije. Dok izdišete, usresredite se i tiho recite sebi: volim te, sve je dobro. Primetit ćete koliko ste mirniji. Sada usađujete poruke da ne morate sve vreme ići kroz život napeti i uplašeni. Ja zaslužujem ljubav. Ne morate da radite ništa kako biste zaslužili da vas neko voli. Isto kao što ne morate da radite ništa da biste zaslužili da dišete. Imate pravo da dišete, zato što postojite. Imate pravo da vas neko voli, zato što postojite. Samo to treba da znate. Zaslužujete da volite sebe. Ne dozvolite negativnim mišljenjima društva, rodbine, prijatelja da vas uvere da niste dovoljno dobri. Stvarnost vašeg bića glasi: vi zaslužujete ljubav. Prihvatite to. Usvojite tu istinu. Kada to uradite, shvatit ćete da se ljudi prema vama ponašaju kao prema osobi vrednoj ljubavi. Oslobađam sebe i sve ljude u svom životu starih patnji iz prošlosti. Afirmacije za prevazilaženje zlostavljanja. Oslobađam se prošlosti i dozvoljavam vremenu da mi isceli svaki aspekt života. Opraštam drugima, opraštam sebi. Slobodna sam da volim i da uživam u životu. Sada dozvoljavam detetu u sebi da procveta i da shvati da ga volim svim srcem. Zaslužujem da imam granice i da ih drugi poštuju,
Ja sam vredno ljudsko biće. Ljudi se prema meni uvek ophode sa poštovanjem. Oslobađam se potrebe da nekoga krivim, uključujući i sebe. Zaslužujem najbolje u životu, a sada i prihvatam najbolje. Oslobađam sebe i sve ljude u svom životu starih patnji iz prošlosti. Sada biram da odbacim sve negativne misli i da vidim samo svoju veličanstvenost.